Kako se dogodilo u sred borbe protiv korupcije Agrobanke? Vi ste bili na čelu policije i to. Šta ste radili do sada? Nestalo 300 miliona, ovamo lekari 300 evra mita uzeli. Kako niste to videli? Kakav je to previd? Pa ako bih vas ja samo podsjetio, policija je i ukazala na to. Pa kada? Policija je i ukazala, pa znate šta, policija nije u ulozi sada, vi morate da shvatite šta radi policija. Policija sankcioniše krivična dela koja nastaju. Pa kad su nastala? Pa kad su nastala? Ona su nastala, nisu nastala pre 5 godina, nego su u vreme dok je policija istraživala Metalsbanku, naišla je na tragove svega toga. Mi smo obavestili Narodnu banku i tražili od toga izveštaj. Nije kontrolu, nije Narodna banka nas obavestila, nego smo mi, što je bio njihov zadatak. Znači, o tome govorim. Znači, tu nema nikakve veze sa policijom situacija u